Je li ovo vaš paket? Izvolite, izvolite, gospodin Charlie. Naš je paket. Uzbuna! Kako mu ovo bez glave, šepa, što u ploru vidi? Šta mi ja se ne glavo ili malo mi? Idu, majko! Ne, ne, da mu nisam u ploru. Ali beže ovi ljudi od mene, a, Sofronije? Zbog paketa. Ovog? Gospodin pretpostavlja da je u njemu bomba. Šta je u njemu? Tempirna bomba. Tempir? Ne bojte se, samo da vidimo. Dobro, ali jeste ili nije? Kao što sam i mislio, nije. Znači nije? Nije. Dobro, a zašto gospodin misli da jeste? Pa zato što je udario glavom u šofer šajbu, pretpostavljam. A zašto beže ostali? Pa kad beži on, beži i oni. Tempus fungi. Šta tempus? Marka satnog mehanizma, lično sam ga dao na servis. Aha. A dobro, Sofrane, zašto im to nisi rekao? Nisu mi dali reč. Ja sam vrhunski bakter, gospodine, i odgovaram samo na pitanje. Dobro, evo pitanja. Gde su oni sad? Sledite me. No, šta, dočeka smo teško nama, kuku, kuku. Jo, reci joj, bre, da ne zavija. Izvinite, gospodine, da vas pitam. Beži! Isto kao 41. godine kad su nas bombardovali Nemci. Kuku mene, kuku. Izvinite, gospođo, molim vas da vas... Ostavi me, bre. Oj. Opet u podrum. Opet u podrum. Samo još fale da zavijaju nemačke štuke. Zavijate vi, tako da ništa ne fali. Prestanite, širite paniku. Se kaže? Kaže da zavijate kao štuka. Kuka. Ne, kaže da zavijate kao nemačka štuka, riba, Nemci. Izvinite, gospodine, molim vas, ja moram da idem, ja sam predsjednik žirija zbog lepotica. Sedi dole. Ja, kuku. Isto mi ovo liči na 44. godinu na Uskrs, kad su nam bombardovali saveznici. Kolina, sad bombarduje majku i njihovu. Tišina tamo, ne prboči! Bolje bi mu bilo da učutka svoju majku. Bili nas Nemci, bili nas saveznici, koji su sad zlotvori na redu, aman, aman. Upravo je, gospodin. Upravo je, upravo je. Šta je? Je li ima neko nešto da kaže? Ja bih imao. Da, čujem. Kad ovo prođe, daj Bože, dostanemo svi čitani. Daj Bože. Hoćemo li dobiti neku povišicu? Stvarno? Ne bi bilo loš. Zaista, gazde, ne bi bilo loš. Povišicu? Pa jeste. Sram vas bilo. Naime, rizika mi se... Izvinite, gazda, mi nismo računali na ovu bežaniju. Da. Jer koliko ja vidim, na ovome se neće završiti. Boga mi neće. U ovoj kući stvarno niko nije normalan. Govori Butler Sofronije. A? Šta je? Govori Butler Sofronije. Čujemo te, govori, brate. Da li me čujete? Čujemo te, kaži šta je. Možete izaći. Opasnost odklonjena!